Ja sam Vanja Nenadić, a vi ste na slikanju za naslovnicu povodom jubileja magazina Lepota i zdravlje. Kada pomislim na magazin Lepota i zdravlje, neke prve asocijacije su mi kvalitet, pre svega, i trajanje. I mislim da je uvek prepun korisnih saveta za nas žene. Mislim da je najbitnije da se osjećamo zdravo iznutra. Također osluškujem svoje telo i trudim se da moje koži dam sve što je neophodno, a neophodno je dosta stvari. Veoma sam zahvalna timu Lepote i zdravlje, pošto bi je priuštio priliku da bude malo glamurozna u ovim danima kada je to, da kažem, zabranjeno. Tako da, mnogo vam hvala.